U ovom trenutku na skoro 1000 km autoputa i brzih saobraćajnica koje postoje u Srbiji nalazi se svega 8 javnih elektropunjača. To nije dovoljno kako bismo obezbedili da sve veći broj automobila koji koriste električnu energiju kao pogon koristi naše autoputeve. Upravo zato kao ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture pre godinu dana pokrenuo sam inicijativu da naši putevi budu bolje opremljeni elektropunjačima, u tom smislu je i menjan zakon o planiranoj izgradnji gde smo ukinuli dozvole i sve drugo ono što je smetalo kako bi se ovaj posao brže realizovalo, tako da sada sam ponosom mogu da kažem da ćemo do aprila, najkasnije maja 2025. godine u Srbiji na postojećoj mreži autoputeva imati 164 elektropunjača.